ja nekako ne znam šta publika može očekivati večeras. Može očekivati mene, evo. Ljudi negdje valjda nakon 100 godina mene već znaju što očekivati i kako nekako to sve doživjeti. Ja mislim da u stvari ljudi znaju to puno bolje nego ja. Ja se nekako pripremim za to tako što zašutim sama sa sobom i kreće koncentracija maksimalna, kreće mir duha, duše i tijela i idemo. Ma šta Bog da. Dakle, slušala sam sve generacije na vašem koncertu večeras, mlađi i stariji. Koja je vaša tajna privlačenja toliko raznolikih generacija? Kad bih ja to znala, ja bih to patentirala, zaštitila i bila najbogatija žena u svijetu. Ja nekako to ne znam, ja i dalje se zblesem svaki put kad se to dogodi, ja i dalje se patam za glavu i pitam zašto ja, u čemu je stvar. Ja doista to ne znam. Da li je to, ne znam, neka struja struji, da li je to, ne znam, činjenica da su neka djeca slušala ono što su mame slušale. Da li je možda to u pitanju ili nešto, ja to doista ne znam. Samo znam da se raspametim od sreće kad ja tu mladost vidim i djecu, i mame, i bake, i djedove, i ne znam još kad mi baka nekako počne malo plesat, pa makar malo i u mjestu, ono, samo što se ljulja, gega, ja sam najsretnija žena na svijetu. Puno hvala.